Ukoliko tražite porodični stan, predstavljam jedan trosoban stan na Veterniku od 72 kvadrata. Stan ima veliki dnevni boravak, povezan sa kuhinjom i trpezarijom i ova prostorija ima oko 25 kvadrata, možda čak i nešto više. Ima terasu i na terasi se nalazi ostava, a takođe ima ostavu u prizemlju zgrade. Stan se inače nalazi na prvom spratu i trostrano je orijentisan, maksimalno iskorišćen, izuzetno kvalitetno građeno. Ovde imate jedan sanitarni čvor, toalet, a kupatilo je fizički odvojeno. Znači, hodnik povezuje spavaće sobe, 3 spavaće sobe i ovde je kupatilo sa tuš kabinom. Voda se zagreva na bojler, a grejanje u stanu je na toplotne pumpe. Funkcionalno i lepo kupatilo, veliko, odvojeni deo tuš kabina od prostora za mašinu i bojler. I ostaju sobe spavaće, da vam pokažem. Ovo je najmanja soba, ali staje bračni krevet, plakar i radni sto. Plakar je iza vrata. Druga soba u kojoj je trenutno krevet 180 širine, možda i nešto više. Tako da soba na ovom video zapisu sad deluje manje, ali je inače sasvim dovoljno da stane bračni krevet i plakari. A ova treća soba, ona se trenutno koristi kao radna soba za vešeraj i kao garderober. Inače, nameštaj sav može da ostane. Stvar je dogovora. Stan je useljiv odmah po isplati. Predivna nekretnina. Master 021, nekretnine 064 6432 338. Ja sam Ljiljana Marković, pozovite. Nisam naglasila da stan ima i svoje parking mesto. 064 6432 338.